Znate što vam je čudno? Krenem tako, onda shvatim da baš ne mogu da se okrećem kao što sam mogla. Dobar dan, dobro mi došli u praktičnu ženu. Svašta se nešto dešava tamo iza scene, pa onda i ovdje kad dođem, a voljela bih jedno da napravimo taj backstage. Vidite šta se tu sve zbiva, neke tajne stvari, neke veze, nešto. Svašta, bolje da vam ne pričam, ali hoću jednom. E, tako da se ja udobno smestim i da krenemo s jednom veoma lepom, inspirativnom pričom i verujem da ćete uživati, a i da će mnogima značiti. Evo, odmah ću da pročitam, zato sam ušla sa telefonom, putem Facebook stranice. Stigla nam jedna lepa poruka od Jelene Terzić. I ja ću ovo sad ukratko samo da je pročitam, a onda ćemo vidjeti i njenu priču. Imam jedno pitanje, da li bi mogli da sastavite Dejanu, Slavka Adamova i mene? Svi smo rođeni bez ruku, svako ima svoju priču i moja je želja da se upoznamo. Ja sam Jelena iz Pančeva, rođena bez ruku. Mislim da bi bilo zanimljivo da dokažemo i pokažemo da mi tako rođeni smo normalni, može čak i sposobniji od drugih, jači psihički, da pomognemo drugima koji su invalidi. I hvala unapred. Naravno da smo pozvali Jelenu i naravno da smo radili prilog o njoj. Ona živi u Starčevu, radi u Pančevu, ima 38 godina i mislim da je bolje da je vidimo ovako direktno u prilogu, a potom i kod nas u emisiji. Imam 38 godina i živim u Starčevu. Rodila sam se bez ruku. Ja sve radim nogama. Krenulo je sa 5-6 godina kad se brat rodio. E onda sam ga i oblačila i kupala i sve sa mamom, ali tad je sve krenulo. Tad sam ukapirala kada se on rodio da jednostavno moram. I zbog sebe, a i zbog njega. Ako sam bila mala, to je bilo malo teže dok nisam kopirala neke stvari. Opet je tu mama bila kao i psiholog, i kao drugarica, i za sve ona zaslužna. Govorila mi je, ne gledaj šta ti drugi govore, radi kako ti misliš, osjećaj se kako se ti osjećaš. Jednostavno da ne gledam svet oko sebe, nego da gledam sebe. Jel se plašiš da ćeš se nekada poseći? Ne. Kao neko kad bi uzeo da opere rukama, tako ja nogama i više radim levom, pišem i levom i desnom, ali više levom radim. To je valjda, Bog ti oduzme jedno, da ti drugo. To valjda ide tako. Prihvatila sam tako kako je i to je to. E, posle kad sam upoznala supruga, on mi je velika podrška u svemu, tako da ima momenta kada padnem, tu je onda me podigne. Njemu hvala za sve. Meni je nedostatak uopšte i ne primjećujem uopšte normalno, kao što sam i ja, eto vidite kako. Uopšte, znači, normalno se ko ide ima ruke. Pa mene je fascinirala s time zato što ona, znači, radi sve, znači, ne predaje se lako, radi znači sve i vidjeli ste i uvlači iglu, konac u igli i šta ja znam. Skuva kafu, opere, najviše me to, na primjer, smo bili u banji pa pošto nema mašinu, najviše me to fasciniralo što ona to sve odradi, pa da ja rukom ne bi to mogo da uradim. Jedino što ne mogu da zakopčam su farmerke. Znači sve ostalo kao sam normalan svet. Šta se? Pa sve kuvam, perem, naznam, oblačim se. Sve radim, eto, jedino samo što farmerke ne mogu dugme da dohvatim i to mi je jedini problem.
sebe da živiš jedan normalan život. Da. Možda i normalniji od mnogih, da kažem, koji imaju ruke, koji nisu sposobni za neke stvari. Ja živim sasvim normalno. Imam sasvim normalan život. Htela sam da se prijavim za praktičnu ženu zato što mislim da sam i ja praktična žena, kao i sve druge, i zato što mi je želja da poznam Dejanu Brčko i da bi drugima pokazala da nije sve u novcu, nije sve u kući, u parama, ipak ima nešto vrednije. Sam ostala, prepostavljam i svi vi. Majka je ovde u prvom redu. Pa ovo sam prvi put videla, odavno nisam plakala i sam davno prevolela, što kaže Jelena, taj njen fizički nedostatak. Tako da, eto. Samo kad gledate ovako sa strane, malo sa distance, onda da. Da, jednostavno, što kaže Jelena, sasvim normalno, vodimo život i ona i ja sa njom normalno. Ima brata, sasvim, sasvim normalan život. Mislim da je vreme sada da vidimo Jelenu ovde u studiju. Šta da ti kažem, Jelena, zaslužila si ovoliki aplauz i još veće, mogu da te poljubim. Možem. Dobro mi došla. Hvala, dobro vas našla. Izuzetno lepo izgledaš, moram da primetim ovako na samom početku. Svaka žena valjda voli to da čuje, a naročito kad je istina. Hvala. Takođe. Dobro, pusti sad mene. Vidim nova boja kose tu. Da. Crvenkasto? Da. Da. Evo, sad samo da pitamo i za to, onda ćemo pričati o svemu ostalom. To je Jovana iz Save Time-a sa nama, koja je ovako uredila sjajno. Jelena, svaka čast. Hvala, dobar dan. Jelena nam je bila posebna inspiracija. Ona je imala ideju da se farba u neku crvenu, malo drugačije od toga, ali sam ja bila više za neku violet varijantu, tako da sam je ja nagovorila. Ali nam se svima dopada. Ili nije pogrešila, Jelena? Nije. Svaka je čast. Svima nam se stvarno dopada i ona je bila potpuno, mislim, od tako kratke kose i, da kažem, ne nekog drastičnog promenjenog izgleda, smo uspeli drastično da je promenimo u odnosu na neke transformacije gde smo imali i dugu kosu i to, ali nismo imali hrabrost kao što je ona imala. Ona je imala hrabrost u svemu u životu. Da, znači što god sam joj rekla, ona je rekla da radim što god. Tako da, super, ne znam što da kažem. Bilo je lepo sarađivati. Divno. Jelena, hoćemo da sednemo malo? Može. Hajde, da nas dve nešto malo tu prodivanimo. Mislim da ne postoji osoba koju sad nisi fascinirala ovom svojom pričom, svojim razmišljanjem, načinom života i svim ostalim. Gledali smo i sliku kako si bila dete. Je li ti trebalo vremena da dođeš do ovakvog psihičkog stanja, do ovakve stabilnosti u stvari? I primećujem da ti nemaš frustracije, nemaš... Sigurno nije bilo lako u pojedim trenucima, ali kako je teklo to odrastanje i kako si stigla u fazu da budeš baš ovakav čovek danas? Pa na početku je bilo teško. Naravno, mama je uvek bila tu, kao i sada. Ne znam, sve je išlo svojim tokom. Kad god sam pala, mama me je podigla. Eto, a vidim da je muž velika podrška u stvari isto. Da. Nekako imala si tu sreću u životu da imaš ovakvu majku i posle ovakvog supruga. Da, jes. Suprug, znači, što kažu, srećom da sam ga tražila, ne bi ga našla. I žao mi što nije tu. Dobro, iz opravdanih razloga nije ovde, ali veliki pozdrav, možemo da kažemo kako se zove. Nenad Stanković. Nenade, evo, jedan veliki pozdrav iz studija Praktične žene. Čuvaj dalje svoju suprugu. Jer ga služujem. E sad, želja ti je bila da upoznaš koga? Pa Dejanu Bačko i Slavka Adamova, kojeg ne mogu da nađem, ne znam gde je, njih dvoje.
Da, oni su nekako bili u sličnoj situaciji kao i ti. Pa, Slavko ima svoju priču, Dejana svoju, ja svoju. Opet smo nas dve sa roditeljima, on nije. A on nije ni bio, da. On je u domu. Pa dobro, mi smo ti doveli oboje kao iznenađenje. A znala sam da je Slavko. Tako da uđite slobodno. Dobro mi došli. Oboje. Evo, sedite. Aj, ti si muškarac, možeš ajde usrediti. Ajde, sedim. Pa što ja zatkam kovčicu. E, šta sad kažeš, Jelena? Noge mi se trezu. Je li lepo iznenađenje? Jeste, baš to, hvala. Evo, vas dvoje vidim da ste došli okićeni medaljama. Pa da. Naravno, da. E, volila bih da čujem odakle medalje. Čime se bavite i evo nešto o sebi da kažete i vi, pošto kao što si ti rekla, Jelena, svako ima neku svoju priču, nešto vas je okupilo, ali generalno, evo, kaži mi ti možda prva. Pa evo, naprimjer, ja sam, kako se, sad sam se zvonila. Normalno, ima trebno malo pomoć. Ima trebno. Ali kažite, ovo iza su njih dvoje, tako da obazrivo budite. To je takmičenje, prošle godine bila u Poljskoj. Taekwondo, pale taekwondo, uglavnom. Tu sam osvojila drugo mesto, vice šampionka postala. Nedavno sam došla isto sa puta, bila sam u Africi. Tamo sam bila isto na takmičenju. Osvojila sam u svojoj kategoriji prvo mesto, a u kategoriji K44 do 49 kg osvojila sam treće mesto, nažalost. Biće bolje. Student sam i Akademija umjetnosti, slikam nogama. Slikaš nogama? Bravo. Jer ja sebe ne vidim da nemam ruke. Vidi, nije, zato što ti si toliko pleniš da zanemarljiva je stvar u odnosu na to kakva si. Pa, ne znam, meni su, na primjer, noge koji ruke. Tako da, i njih isto smatram kao da imaju ruke, tako da... Apsolutno se slažem. Hej, može malo? Da. Prošla trema? Kako da ne? Kako da ne? Da čujemo malo nešto o tebi. Kako si odrastao ti? Rekli su mi da si malo drugačiji odnosu recimo na njih dve, da je bilo bez roditelja. Pa ja sam ovako odrastao u Subotici. I ja sam, sad da se nadovežem, ja sam isto kao i on. Odrastala u domu u Subotici u Kolevci. A i ti si odrastao? A mene su našli posle 5 godina. Roditelji? Da. Tako da ja nisam sa svojima 5 godina. Ti nisi prvi 5 u stvari bila, a posle su te uzeli. Ako tebi, izvini. Pa da, evo, ja sam u Kolevci 12 godina kao dete. Znači, od 0 do 12 godina sam bio. Školovao sam se Ivan Milutinović sa zdravim osobama. Školovao zdravu školu. Prihvatili su me normalno. Zdravi jesi što debi. Da, imam zdravo društvo, sve. Tako da, jeste što kaže Dejana... Možda si i ti ulazila da u te, da ima, to su ti trenuci kada, to ja zovem neko kratko ruganje, ono, period, uđe ti u jednu glavu, izađe... Da. U jednu glavu, izađe u drugu i to je to. Znači, to da. Evo, ja znam da vi imate nešto za Jelenu, pošto ona žela da upozna vas, imate nešto za nju, ja sam to spremila tu. Šta je ovo? To je uglavnom kimono za taekwondo. Ako poželiš da treniraš, eto, imaš... Od nas poklon. To ti od nas. Bravo. Ovo je za tebe. Hvala vam puno. Pa ako te ne bude slušao muž, da ga tučeš dobro. Moj muž je dobar. Da ne bude kontra. Kako? Da ne bude kontra. Da ne bude kontra. Neće. Neće, da. Šta bi ti, evo, Jelena, za kraj, a i vas dvoje... poručili možda onima koji se nalaze u sličnoj situaciji poput vas, pa da mislim da smo sada dovoljno rekli da ste vi svojim primjerom najviše pokazali, ali imali možda nešto što biste im poručili? Pa ne znam, da imaju veliku volju da se bore u životu, a ne da stanu. Glavu gore, samo napred, gledaj svoje, tuđe te ne zanima. Svoj cilj, to je to. Bravo. Neki dodatak? Također. Slažem se, ti se slažeš. Na to je najvažnije. Molim vas.